Ovde imam domaću svežu dimljenu kobasicu. I sada ću vam pokazati kako da je konzervirate u tegle. Kobasicu ću iseći na manje komade da može da stane u tegle. Evo ovako. I tako ću iseći svu kobasicu. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ću kobasicu poređati u tegle. I na isti način punim i drugu teglu. U svaku teglu ću dodati kašiku soli. Botulizam se ne razvija u slanoj, slatkoj i kiseloj sredini. Pripremila sam tegle i sada mi je potrebna svinjska mast koju ću staviti u šerpu i istopiti. Istopit ću pola kilograma svinjske masti. Šerpu stavljam na šporet i na nižoj temperaturi istopit ću mast. Istopila sam mast i napunit ću tegle sa mašću. Napunite tegle sa mašću da prekrije kobasice. Na isti način ću napuniti i ostale tegle. Prebrisat ću vrh tegle. I tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam toplu vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, pustite da voda samo struji i kuvajte 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Tegle ostavljam da se potpuno ohlade. Kada se tegle potpuno ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Tegle čuvajte na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Pre upotrebe svako konzervirano jelo termički obradite na 80 stepeni Celzijusa u trajanju od 10 minuta. To je sigurnosna mera jer se otrova botulizma razgrađuje na visokoj temperaturi. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji! Pripremila sam pola kilograma svinjskog stomaka i pola kilograma svinjske plećke. Meso ću iseći na manje komade. Evo ove veličine. I ovako isečeno meso preručit ću u činiju.
Začinit ću meso, stavit ću 2 kašičice soli, bibera po ukusu, beli luk u granulama po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Stavit ću i 2 kašike 9% sirćeta. Sirće i so ne smete izostavljati, a začine dodajte po vašem ukusu. I sad ću sve ovo promešati i sjediniti. Sada ću meso stavljati u tegle. Koristite tegle sa širim otvorom da meso lakše izađe. I ovako sabijajte meso. I na isti način napunite sve tegle. Obrisat ću vrhove tegli sa sirćetom. Zatvorit ćemo tegle. Pripremit ćemo tegle za kuvanje, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vodu u šerpu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet, poklopit ću i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i kuvajte 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja ostavit ću tegle da se ohlade u vodi. Tegle su se ohladile i sada ću ih izvaditi iz šerpe. I sada ću otvoriti teglu i izvadit ćemo meso. I sada ćemo iseći da vidimo kako je ispalo. Meso je izuzetno ukusno, mirisno i uvek ćete imati spreman obrok. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam domaću dimljenu kobasicu i pokazat ću vam kako da je konzervirate u tegle. Prvo što ću raditi, kobasicu ću iseći na manje komade. Evo ovako. I tako ću iseći svu kobasicu. Isekla sam kobasicu i sada ću je preručiti u tiganj. Pržit ću kobasicu do 90% gotovosti. Ispržila sam kobasice i pripremila čiste i oprane tegle. I stavljam kobasice u tegle. Tegle nemojte puniti do vrha i na isti način napunimo i drugu teglu.
U svaku teglu sipam po kašiku 9% sirćeta. Sirće ne smete izostavljati jer se u kiseloj sredini ne razvija botulizam. Kiselost u tegli mora biti pH 4,6 i niže. U svaku teglu dodat ću počešen belog luka, dodat ću malo bibera, sirće ne smete izostavljati, a začine možete dodati po vašoj želji. U svaku teglu sipajte vodu da prekrije kobasice. Obrisat ću vrh tegle sa sirćetom. I zatvorit ću tegle čistim i novim poklopcima. Uradit ćemo pasterizaciju. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vode u šerpu do visine poklopca. Stavljam lonac na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu da voda samo struji i kuvajte 2 sata. Izvadit ću tegle iz šerpe. I ostavit ću da se potpuno ohlade. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Tegle čuvajte na mračnom i hladnom mestu do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji!